Opa, sanzion, čo? Jes, majke, me, ti sad kad spomenu to, onaj, prezme Šupak, u meni tačno nešto proradi. Ne znam šta bi, ili plako, ili bi srao, ili ono. Evo, Trnci neki prođu kroz tebe. kažu naš prijatelj Borki, znači u Njemačkoj ima puno Šupaka. Pa ima, to je njemačko prezme. Pa jes. Hitlerova mat se je prezivala Angela Šupak. Pa ja. Pa da. Jes. Jes. Ispašće mi zubi, jebote.